Jel neko zna gde su odbojice? Ajde, ajde, to ne. Dobar dan! Kojim zvučem živ glavu odavde, a neće mi biti prvi. Pa kojim zvučem živ glavu odavde, obeća bit ću ljut. Ne, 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 nisam nis, nisam nis znao da izgubio sam pravi put. Ne, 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 ekskluzive dve. Jedna je da je to predstavljanje sad u našoj emisiji ekskluzivno predstavljanje novog albuma. Znači prvi put svirate i tri stvari ćemo čuti. Novog benda koji tek izlazi. Tako je. I imamo prvi put pravi srpski bend. Nije ono kao da su samo članovi, nego sve smo imali opremu preko granice, cijelu situaciju, to samo na brzinu kako je prošlo. E pa to hvala vam što ste nas zvali, baš malo prepričali kako kod nas u Srbiji čini mi se da malo i fali ovakvog sadržaja, tako da stvarno ovo deluje sve ovde super. Prošlo je lagano, već smo se navikli ovde, mislim da smo svirali, to jest ja sam svirao sa Stray Dogom u Hrvatskoj sigurno jedno 20 puta, ja mislim do sada. Tako da smo uvatili već neke šeme kako da što bezbolnije stignemo do ovdje. Imate na granici, od svog granica. Čoveka, da, znamo gdje da prođemo. I da, eto, dolazim sa novim bendom, sa Ohio-om.
opet pominjem sad svoj stari matični band Stray Dog, on i dalje postoji, sviramo, međutim rešio sam eto napravimo novi band sa novom ekipom ljudi i eto premijerno ovde izvodimo te naše prve tri pesme. Reci, koja je situacija u Beogradu? Šta se događa u Beogradu? Gdje se svira u Beogradu? Jel postoji sad neka nova, najnovija scena? Ili se još uvijek pozivaju ljudi na novi val? Mislim, šta se dogodilo u međuvremenu? Samo da to malo objasnimo i sebi. Pa ja mislim da je trenutno scena dosta jaka. Ja sa svojim godinama sad već polako ulazim u te neki srednji stalež bendova koji već sviraju 10 godina. Izašli smo iz tih takozvanih mladih bendova, međutim, baš ima dosta sada bendova i svira se, malo je manjka, čini mi se, prostora za svirke dobrih. To me zanima. Da, tu smo nešto malo tanki, standardno Dom omladine, može uvek da se svira, još nekoliko solidnih klubova, ali u suštini neki prostori za neki srednji kapacitet, oko 300 ljudi, 400 ljudi, čini mi se da baš fale. Međutim, scena je dosta jaka, drže se ljudi zajedno, ima ta Haligali, to je neko, da kažem, udruženje malo mlađih bendova ili skupina koji pravi neku vrstu festivala i kišobran oko toga sve što se vrti i čini mi se da se ponovo sluša rock'n'roll i da dobija neki svoj autohtoni zvuk i da se možda malo i od tog novog vala polako odlepljujemo, ali opet i to nam je neko nasljeđe i čini mi se da što da ne, treba se i možda te neke osnove držati u krajnjoj liniji, jer je to ipak nešto naše, ali ne znam, ja sam baš nešto zadovoljan scenom i ima dosta neki bendova koji mi se dopadaju. A van Beograda? Van Beograda Niš, naročito nešto je produktivan. U smislu klubova, u smislu... Pa isto, ništa sad specijalno. Svaki grad, naravno, ima par nekih klubova u kojima može se svira, ali opet kažem, čini mi se da fale ti prostori nekih srednjih kapaciteta, 300, 400, 500 ljudi. Mi mislim da to je jako slično, koji tu. Moje lično mišljenje je da što se tiče odnosa Beograda i Zagreba, da Zagreb tu već prilično dominira što se tiče broja klubova u kojima može se svira, barem iz mog iskustva. Šta sam sve odistirao. Misliš da je više? Ja mislim, skoro sam siguran. Dobro, ali te granice u rock'n'rollu i u muziji, ja mislim da su postojale samo stvarno u doba onog ljutog rata. To da. Mislim nije, te granice su, ne postoje. Vi ćete, mislim, biste svirali sa Stray Dogsom. Ma da, mislim da se da preko muzike čini mi se da je to neko prvo mesto gde su se izbrisale te granice i da stvarno rock'n'roll publika uopšte... I ljudi koje sam upoznao svirajući ovde po Hrvatskoj, stvarno nekako, čini mi se da nema veze više sa celom tom pričom i nekako se toliko osjećam ovde udobno i kada dolazimo da stvarno se radujemo svakoj sledećoj svirci u Zagrebu, a i po, još više po obali. A daj nam reci ovoga, bili ste u finalu nagrade Milan Mladenović, možemo to malo isto neke videti o tome čuti? Pa to, meni je to stvarno fenomenalno, eto, to je nešto što se u poslednjih, čini mi se, 4 ili 5 godina ostvarilo. Da postoji, malo je čudan koncept u suštini da postoji neko takmičenje i to u muzici, pa još u rock'n'rollu i malo, da, ta merila kako se, ko pobedi, nisam tačno siguran, nije sport, nije da možeš da izmeriš ko je bolji, ipak čini mi se da je do neke vrste ukusa tog žirija ili kogod odlučuje, ali opet, eto, mi smo ušli u tih najboljih 5, prijavljeno je bilo oko 320 pesama, možda i 350, ušli smo u top 5 tih superfinalista, na kraju smo bili drugi, Ljubičice su pobedile sa stvarno fenomenalnom pesmom i Tibor iz Hrvatske bio isto u top 5, baš smo se upoznali, momak stvarno peva sjajno, i ceo događaj je bio toliko lepo, makar s kojim smo bili 3 dana, bila je ta dodela na jednom visokom nivou i mislim da je baš značajno da nešto tako postoji, zato što dobiješ neku medijsku pažnju, neki PR tretman koji stvarno fali i rock'n'rollu da se gurne malo u mainstream, da nije samo neki narodnjaci i zabavnjaci, nego da dobiješ neku medijsku pažnju gde ja mislim da rock'n'rolli treba da bude mnogo slušaniji nego što jeste, da se približi popu nekom. Šta slušamo sljedeće? Slušamo pesmu Sijam, to će ujedno biti naš sljedeći singl, odnosno uskoro snijamo spot, tako da pesma Sijam.
Dog i dalje svira, radi, djeluje. Moram te za Devendru pitat, kako ste se uopće spojili, da. Kako je došlo uopće do te suradnje? Pa mislim, to je baš stvarno jedan lud splet okolnosti. Njega sam upoznao zapravo preko moje sestre, imam sestru bliznakinju koja se bavi isto umetnošću, ali i arhitekturom i crtanjem i ima neki svoj brand i nije sad više to ni bitno. Ona je bila, njena najbolja drugarica jedno vrijeme bila u vezi sa Devendrom i to u Americi. On je preko nje čuo neke moje demo snimke. Ali to što je, to je 2012. To je koja godina? To je 2012. smo objavili i snimili tu pesmu, ali ovo se sve dešavalo... Tad je Devendra već velika zvijezda. On je tada, ono... tada je možda u piku svoje neke slave. Da. Pre toga se to sve dešavalo, možda čak 3-4 godine ranije. On je čuo te neke moje demo snimke i baš se zalepio za tu pesmu Time koju smo zajedno snimili. Zvao me na Skype
razgovor, što je meni bilo onako baš overwhelming, da me zove neko na koga si i ugledam i, da kažem, neki moj muzički idol. Po i meni, ja da, se sjećam kad je tim, to krenulo. Teško mi je bilo da se s tim uopšte nosim, nisam ni znao kako da, nekako neke ljude doživljavaš više kao neke prikaze sa YouTube-a. Nije ni da misliš da su stvarni dok ih ne upoznaš ili ne vidiš i onda vidiš da su to nekako ljudi od krvi i mesa. I jedno vreme mi je bilo teško čak i da slušam njegove pesme, jer sam nekako mi je došlo do glave da je on stvarno samo neki običan čovjek i da ne pravi te pesme samo za mene, kako sam ih do tada doživljavao. Međutim, kad smo snimili tu pesmu i malo se združilo, on je došao u Beograd avionom, snimili smo pesmu, znao je reči na pamet, bio je spreman i mnogo mu se kao dopala ta pesma i eto, napravili smo tu saradnju koja nam je stvarno otvorila vrata, naročito za tih 10-12 turneja po Evropi koje smo posle toga imali. Jer smo imali neku stvarno jaku referencu u neke poznate muzičke zvezde. Jer to je apsolutno, ja se sjećam prvi put kad sam to čula, znači Mio Maj, ono, to je snimljeno preko telefonske sekretarice. Da. I to je u stvari, Michael Gira je to i Svonsa ono, producirao taj prvi. I nakon toga odjedan put produkcije, genijalno. Taj prvi mi je uvijek ostao ko neka jeste, ono... Da. Mislim, to mi je ono ravno mance koliko to obožavam. I onda mi je super da kad je čovjek postao takva zvijezda, da ti kažeš to... nešto o njegovoj velikoj profesionalnosti, da. To mi je genijalno. Da, ne znam, eto, meni je to stvarno jedan od najvećih sigurno i uspeha našeg, odnosno Stray Dog-a, mog benda. Super. Dobro, imate neke koncerte, planovi, koncerti? Pa glavna stvar nam je taj singl koji sada spremamo, posle toga vidjet ćemo, računam da će proći dobro, ako prođe dobro, posle ovog prvog singla Put, što će ujedno biti posljednja pesma koju ćemo svirati. I pravimo taj drugi, ako sve to prođe kako treba, mislim da je vreme negde na proleće, sledeće godine možda pravimo prvi baš naš koncert. Jer tako kad kreneš sa novim bendom, dok ti sada ne plasiraš 5, 6, 7 barem pesama u etero i teško možeš da praviš svoju kao solo svirku. Međutim, eto, nadam se da negde, ja mislim na proleće, ako ne i malo ranije, ćemo uspeti da napravimo naš prvi kao solistički neki gig. Ok, čućemo treću stvar? Treća pesma je Put, to je naš prvi single, spot koji je snimio Mikija Ćimović i... pesma, single kojim smo otvorili vrata bendu Ohaja. Dug je put, čekam svi da zaspe u kolima, koja krenula su naj... Thank you.
gledajte, šerujte, subscribeujte Nevidljivi uživo i gledajte Ohio u novoj emisiji.